Ja se zaledim. Ovdje uopšte greju kod tebe. Greju, ali ne dovoljno. Sjajno. Ništa, hajde spremimo nešto što će nas ugrejati. Pa onda ćemo spremati u rukavicama. Brzo ćemo se zagrejati, sve ćete da vidite. I za ovako hladne dane treba nam toplo jelo. Neko koji će da nas ugreje. Danas će to da bude chili con carne. Počinjemo sa tiganjem koji je zagrejan. U njega ćemo sipati suncokretovo ulje. Potrebno je negde oko 2 kašike. Dok se ovo ulje greje, isickat ćemo crni luk. Biće nam potrebno negde oko 2 glavice. I sada ćemo polako da ga upržimo. Kao i uvek, dodat ćemo malo soli dok pržavamo luk. Isickali smo i beli luk. Izrndat ćemo i 3 šargarepe. Kada smo upržili ovo sve nekih 10 do 15 minuta, došao je na red da dodamo i naše sveže usitnjeno mešano meso. Za ovaj recept će nam biti potrebno oko pola kile ovog mešanog mesa. Posle otprilike nekih 10 minuta, kada meso već se lepo uprži, došao je na red da stavimo i papriku. Dodat ćemo jednu crvenu, jednu žutu i jednu zelenu papriku i sečene na sitne kockice. Lepo i nežno sve to sjediniti. Ono što je sledeće na redu je i da dodamo ove 2 konzerve seckanog paradajza. Sada je ostalo da sačekamo da ovo proključa i dok se ovo krčka, na samom kraju dodat ćemo i celer štap. Ovom ljuštilicom skinut ćete ovaj prvi sloj ovoga jer ima tanke niti koje su jako žilave. Razlog zašto uzbacujemo celer štap sada je da ne bi izgubio svoja nutritivna svojstva prilikom ove duge termičke obrade. Dodat ćemo i par listova lovora. Biće vam dovoljno 2 komada. Sljedeće što ćemo dodati je i ovaj fond od povrća koji smo napravili uz pomoć ovih kocki od povrća za supu. Biće vam potrebno negde oko 150 ml. Dodat ćemo jednu konzervu crvenog pasulja i jednu konzervu ovog kukuruza. Začinit ćemo ovo jelo sa dodatkom od povrća. Biće vam potrebno otprilike oko 2 supene kašike i biber. Kada smo sve ovo sjedinili, ostavit ćemo da se ovo krčka na srednjoj vatri još nekih 30 minuta. To je to. Došli smo do samog kraja. Ovo ćemo isključiti. Sve što je ostalo je da ubacimo i svež peršun. Da promešamo i da serviramo. I naše jelo koje greje je tu. Hladno vam je. Uopšte ne volim zimu. Ali dobro, zima ima i nekih svojih pozitivnih strana. Naprimjer, praznici. Recite mi, zašto ne slavite praznike? Pa kako da ti kažem, ja živim sama. Ranije sam i odlazila kod sestre. Ali ova zima baš mi pravi problem. Lepo se ovučem u kuću, to je dan kao i svaki drugi. I eto. Ali dobro, ne možete tako. Pa ja tako. Promenit ćemo to.